Ruska protivvazdušna odbrana oborila je krstareću raketu dugog dometa Senka Oluje, saopštila je danas portparol Ministarstva odbrane general potpukovnik Igor Konašenko. Snage protivvazdušne odbrane preselile su 7 antiradarskih projektila HARM, krstareću raketu velikog dometa Senka Oluje i 10 raketa višestrukog raketnog sistema HIMARS, rekao je Konašenko. Ranije je TAS preneo da su snage Ukrajine 12. i 13. maja granatirale Lugansk raketama Senka Oluje, britanske proizvodnje. Britanski ministar odbrane Ben Wallace objavio je 11. maja da je Britanija isporučila određenu količinu raketa Senka Oluje kijevskom režimu i dodao da rakete imaju operativni domet od 250 do 300 km.